Poštovani gledalci, nalazimo se na Beogradskom hipodromu u društvu svetske zvezde konjičkog sporta, višestruki šampion 11 puta Srbije, Italije, Koreje, Đorđe Perović. Dobrodošli i bolje vas našli kod vas u vašoj kući. Dobar dan. Teo sam da vas pitam, očekuju nas neki trkački dani ovde na Beogradskom hipodromu, neke lepe manifestacije. Da, ove godine će biti više trkačkih dana nego prošle godine, bit će dosta manifestacija na hipodromu i za decu i za gledaoce. Mislim da smo napravili neki pomak na odnosu na prošlu godinu i da napredujemo, da dostignemo onaj nivo koji je bio pre 20 i 30 godina. Kažite nam gde svi zainteresovani mogu da se informišu o tome i da eto i kaparišu svoja mesta na Beogradskom hipodromu? Pa postoje sajtovi Beogradski hipodrom, udruženje Galopa i kafe Počasna tribina koji se nalazi na hipodromu i koji organizuje manifestacije, rezervacije za mesto za trkački dan i ostale manifestacije koje postoje za decu. I za kraj bih vas samo pitao, ne bih vas puno zadržavao, a završavate trening, a posle i nastavljate, ali vi ste proglašeni za najboljeg stranog sportistu Koreje, tamo ste zaista velika zvezda. Kako izgledaju tamo trke konja? Pa da, bio sam šampion Seula i šampion Busana u Južnoj Koreji, jedini džokej u istoriji koji je bio šampion na oba hipodroma. Tamo su trke na nekom većem nivou, svakog vikenda na hipodrom dođe 100.000 ljudi, velike su nagrade, veliki obrt na kladionici, ali da kažemo, očekujemo da će to i kod nas biti jednog dana. Nadamo se, bit ćemo tu, doći ćemo da podržimo, tako da vidimo se. Hvala vam puno. Veliki pozdrav, prijatno.